Welcome to Shinori. Dobry już na kanale. Dragi moj, evo, snimam direktno i ovo je najbolji način da vam kažem samo to. Znači, najbolji način, evo, jutro je probudili smo se iz sudegice, malo smo časti od novosti, šipak. Evo, imamo još jednu naranđu. Znači, naranđu, mandarinu, šipak i to je to. Da vam kažem, najbolje je direktno ovako snimati. I još u toku snimanja oni već počnu prebacivati. Znači, to vam je najbolje moguće rješenje. To sam otkrila tek nedavno, da sam prije otkrila. Znači, tako, na taj način vi ne zauzimaju vam prostor tamo, memory. I ovako kad snimim, onda mi tamo stoji, ne prebacim odmah. I, kako da vam kažem? Se bolje vidimo. Znači, stoji, onda nekad odmah prebacim, nekad se ne prebaci. Ovako, ako može sad ovo odmah snimim, odmah se prebaci, uopšte tamo ne ostaje. Onako ostaje u telefonu, video i onda se razvlači i hoće opet prebaciti, neće. I sad ja znam, ovako je direktno, bez ikakvog da poslije ja to nešto diram kako sam snimila, tako pa inače i prebacim kako sam. A drugo je za ove koji hoće kasnije da nešto skraćuju, produžuju, dodaju još koji video, onda je to drugo, a ovako uživo snimati najljepši kako ovo fino miriše. I ja to svima to preključujem, znači svim se probudim, uzmem malo meda, ja sam jednostavna, uzmem meda, vode, sad nisam uzela vode, voda mi je omiljeno piće, nisam uzela vodu, ja sam uzela odmah to voće i to. Umjesto vode. Znači, to vam je najbolje ako možete ovako da jedete voće. Dakle, sve to smisli u nekom sukiću, ali eto, ipak i ovako jesti voće, da vam to nije zanima da sve voće smisate, da ništa ne jedete ovako direktno da vidite ovo smisani. Ovo je malo gorko. Neću mi počeo odsustavati. Znači, ovako da snimam. Evo vidite, može se snimati bez ikakve snimke i potpuno prirodno. Da ja sad nekog imitiram tamo da se moram šminkat prije snimanja, stvarno da to nisam ja, to ja radim samo onda bi bilo da ja to radim radi kamere, nešto, da budem nešto što ja nisam. Ovako. Znači, uvijek budite ono što jeste i ako ste već svi skoro šminkali, nisam još našla ni jednu tuzerku. Čak se i youtuberi šminkaju. Našla sam jednog youtubera koji znači mi se 17 milijuna pretplatnika. Tako nešto. Kako se zove ovi te ime sam zaborala. Sve što sam zapisala. Sad tražim ti sve. Gdje su mi došli sve? Evo da mi ne istekne vrijeme. Od 3 minuta pisam. Da li sam ništa sam ne rekla? Rekla sam eto bar nešto da naučite da budemo neke koristi. Da, trebate voći. Ma ništa, ukucajte 10 najpoznatijih youtubera i onda će vam izaći onaj dječak. I dječak jedan, najpoznatiji i taj jedan, istušao se kao žensko šminka. Kako se zove? Zapretla sam neke nove.
Obično ovako napišu moj prvi video za prvi video. I tako vi znate da je to bio prvi video. Onda sam vidjela neko, na primjer, nabraje neške stvari koje nisu znao na toj osobi. I to se zove... Make-up, neko snima. Morning rutine, odlično. Evo, moje morning rutine. Ovo bi se moglo zvati. Znači, nije mi ovaj sad. Ryan Ford, ovo je mali Ryan, Jeffrey Star, da, tako se taj zove, ima dugu kosu i nije mi ovdje dugu kosu, ne znam, ne znam, ne znam, ne izađe lista na dva brata, onda izađu. Ko je ovaj dan? Ne znam, ne znam, ne znam, ne znam, ko je. Čisto da vidim, znači što me najviše zanima, kad ja sad se tek pretplatim i vidim uspješan youtuber, ja bi me zanima, obavezno tamo uđem, ono, uđem tamo i pogledam najstariji video tamo. Onako, ja meni zanima kakva je ta osoba bila, jer je tek počela snima. Kakva je bila, e, kakav je taj video. Kod ovog Jeffrey Stara je kratak video u kadi, malo i u kadi. Kratak video, znači, može prvi video da bude kratak. I baš nekako, zapišem, ne moraju da budu dugoski. Evo, sad će mene reći da upozore i da vas pozivim, God bless you. Thank you very much, please like, share, subscribe. Možda se ovaj video završi, evo 7 minuta traje. Hvala vam što ste se pretplatili na kanal, hvala što ste se pretplatili i ono zvonce što ćete pritisnuti i like. Da vam se svima zahvalim, a možda jednom i ja postanem pa će ovo biti video ono među prvim videima, kako sam snimala sad, kako ću snimat kasnije. Uglavnom svima bi poručila samo snimajte, snimajte, snimajte bez obzira i ovako snimajte direktno. To vam je najzgodnije da ne morate početi ništa. Evo, rutina treba da se očaša i meni najbitnije da ovaj razvijan bude po sredini, a sad i na sve strane. I to je najvažnije. Znači, svi ti video od onih naj... Ništa to nije po mom mišljenju od onog najobičnijih. Neki siromašni dječak ili djevojci to snimaju. I mi imamo jako nadarene youtubere. I ništa ne znači da su oni strani youtuberi bolji nego naši. Mi imamo jako dobre youtubere i djeca koje snimaju. I sve od onog najpoznatijeg youtubera, tog dječaka Radam. Znači, gledala sam prvi snimak je kad je njegova mama, i eto vam ideje mama, mame koje imate djecu, lako počinje snimak kako se otišu po danicu igračaka i dječak je izabrao tu jednu kutiju, to je vozić i ne vozić više ovakvi se i povazi se gdje znaju. Svi brojevi dječak sami znao i sami iz kutiju, stavio u... Tako i prvi video je drugog i video je izabrao neku igračku. Znači, Batman je nešto što ja znam. Uglavnom tako ide, ide u prodavnicu, znači to može snimiti svako. A da on može svako postati ono što je on postigao, ali trebate biti uporno, znači nastavili su snimati i roditelji su ga podržavali, u stvari roditelji su to snimaju mama, ima tako super snima svog dječaka. I onda su došli kući, vidi se skromna kuća, to nije baš skromna, ima vidi se stepenice gore i ovo. Nije bitno i da u kolibu svi tako imate telefon, možete. Tako da moraju popularni
postati, samo oni što imaju para i da oni samo. A oni obični ljudi da ne mogu. I zato je tu scena na kojoj može svako učestvuje. Ko će sad biti prvi, svi trče i nije bitno koliko, bitno je da učestvujete, može i jedan samo video da se snimi. Znači kako su snimili podanci kako kupuju igračku, djeca sa sretan dolaze kući i tamo na neki običan tepizić uzmu kocke, rastvaraju su kuću, otvaraju. I, pardon, i onda oni, evo ovaj video, 10 minuta, može trajati možda 14. I ovo je dobro što oni odmah meni njega. I mama je snimala kako on je napravio vozić i onda on vrti se s vozićem. Igra se. I to je prvi video i sve tako ide dalje. Kasnije, kad stigla milijuni, više igračaka za rođendan, onda toliko zvodiš s tim djetim. Znači, počelo se snimati samo mama i daj djeca. Tako je počelo. Zato pogledajte obavezno kako su drugi počeli, kako su početku, gdje se ima malo trene, kasnije su se oslobodili i tako. Eto, svi možete da snimate. Ako imate najobičniji telefon, možete da snimate. Evo, ko što ja ne morate imati ništa, ni kompjuter. Možete se sad poslati trebalinu. Morate, ako imate naranč, ako nemate. Svi nešto jedete, ne pa ćete svi nešto kuhate, možete s njim tu bilo kako kuhiti, ne morate čekati, imate neke specijalne postiže, specijalnu kuhnju, specijalnu hranu, da bi vi počeli snimati. Ili specijalnu šminku, možete snimati bez šminke, onda mislite ne imate šminku, da se našminkate i sad vi, ja sad baš i nema šminku, imala sam tu neku jedinu, evo, sam nije crvena, evo ovo nije koristim, ne znam ja. Ima se lakše malo za usne, niti koristim to. Ovo mi je skrola, ali nije negdje se odlijeti ovaj cvičak. I ja došla još da kažem. Ovako, uglavnom jako ovdje ne bi trebalo zaspati, ovo mi je dnevna soba. Ja jednostavno ovdje zaspim, ovdje su mi odmah motovi sve. Znači, vodite o tome računa. Ja prvo kažu onaj, i ona mi treba osaditi ova da ne jesme više šećer. Ovo šećer, evo ja si. Ovo su vam kocke vidite. Znači, što nema borkova voda, ne znam. Hoću reći. Onda je vam rekao da uđe za 7 dana. I onda mi je rekao da se ako ne jesme više šećer. Kaže, to što odmah niste rekao. Kaže, tada je sam jeo šećer. Znači, moramo mi prvo da se ponašamo. Ponašamo ok, da bi onda mogli drugima da savjetujemo. Ako ja sa drugima savjetujem, nemojte se zastati pored telefona. Kad ja sama zastati pored telefona, dobro mi se nadu. Znači, malo sam se opustila. Umjesto s godinama da postanete poživi, mi s godinama kao da nam nisi jednog ne treba tako da bude. Eto, zato vam to kažem, ako imate neku sobu drugu, ja imam tamo, on mi se ne da otim do tamo, ja se ovdje uspavam, sada otim neke princeze i svašta nešto, da li je to bio TikTok ili onako, jedna sam se tako da pao. Znači, bolje da imate neku rutinu i da se tima pripremite za spavanje i nešto. Ovo je presladko. Ovo je prvi šit. Mislim, to je 4 i ja sve očekujem kad će ovo da se isključi. Možda će ja isključiti duže. Kaj je ovo da se mi pušta da se da?
Ja u sumnju sam samo krapivom. Ovo je prešlo to, ovo je prešlo. Možete na tašte. Ovo se nije na tašte to tamo. Već ovdje sam nešto pisala. Oh. Danas me čeka krećenje, ono tamo na terasi i još da će mi bolj. Ponovo. Evo što me čeka danas. Jo, oh, kako je hladno rukama. Vjerujte, evo mi se uvijek ne. A to bi još bilo mi napoli. E da vidimo što ovdje je. Pa ne, sve je prostora za pohranje. Evo i prosto mi piše na to. Pa piše, jao, traže mi ovo. Sad su mi poslali, a broj je na ovom telefonu. Zato moram sad ponovo postaviti što mi se ne daju mi da aktivira svoj račun. Poslali su mi se, a ovdje mi je taj broj. To je 1-6-3-1-1-5-8-8-1-2-1. Znači, ne mogu ništa, evo vidi. Ja ne mogu dobiti, ja mogu svi isti pisati. Evo vidim, sad ću da vam predložim neki moj video. A ne, da li ćemo moći da se otvori, ne znam. Osnovno snimu, kad snimam, da ne bude previše video sa video, ja ću se da vas odrim i da molim vas da se prekložite, da mi što vam rekao.